Poštovani slušalci trećeg programa, dobro veče. U emisiji Muzika Viva imamo priliku da čujemo uživo koncert dua Opus Neo koji čine violončeliskinja Ivana Grahovac i pijanista Olivier Morel. Oni će u programu naslovljeno Muzika tišine i kontemplacije izvesti dela koja su zajedno napravili Georgi Gurdžijev i Tomas de Hartman. Ovo je ujedno i premijera njihovog projekta Gurdžijev, koji planiraju da na jesen predstave na turneji po Srbiji. Thank you.